Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam fantastičan ručak sa rendanim krompirom i piletinom. Biće nam potrebno sveukupno 400 g piletine ili, evo, iskreno da vam kažem, dva ova pileća fileta su izmerila 400 g, samo što sam ja oprala piletinu pa sam je malo i isekla. Biće nam potrebno kilogram, ja ovdje imam kilogram i 200 krompira, zatim dva struka crnog luka, ovo je mladi crni luk, jedna glavica belog luka, jedan čen, pardon, i 150 g kačkavalja bilo kog i jedne mocarele. E, što se tiče začina, to ćemo posle na kraju. I krećemo sada sa radom, tako što ću najprije da izrendam krompir i kačkavalj, a piletinu ću probati nekako. Jedino secko tu može da dođe kao pomoć. Naravno, iskoristit ću secka i fino ću lepo samleti i piletinu. Idemo sada. I sada u izrendani krompir dodajemo kačkavalj, 150 g rendanog kačkavalja. I evo, drage moje ženice, dragi moji pratioci, evo, tu je secko, ubacila sam piletinu i stavit ću odmah i jedan čen belog luka. I idemo sada polako sa začinima. Znači, beli luk sveži sam stavila. Vi ako nemate, slučajno možete da stavite i one u prahu. Zatim ide jedna kašičica. Možete vegetu, začin C. Ja sam sada stavila ovaj začin C. Naravno, bez bibera nikako. Evo, vidite. To vam je na vrh kašičice bibera, možete i malo više, evo dodat ću još malo. I što se tiče začinske paprike, nju ću dodati samo malo, ne da ne bi piletina bila previše crvena. Eto tako. I krećemo sada, naravno, sa mlevenjem piletine, s tim što ću ubaciti i mladi luk, ali samo ovaj donji deo. Eto tako. I krećemo sada odmah. I evo, pripremila sam tepsiju i sada ću je pouljiti. Ovako, lepo, fino. Po dnu i sa strane. Tako. Sada ću tepsiju skloniti. I sa vama odmah na licu mesta da se vidi. Znači, krompir posoliti. I naravno, tu je i kačkavalj. Evo, također jedna. Ovdje ću staviti dve kašičice vegete, zatim bibera, po želji. Evo, ja ću baš na vrh male kašičice, da ne bi bilo previše, jer sam dodala i ovamo gde je meso. I malo soli, 2-3 prstohvata soli. Eto tako. I sada sve to dobro, lepo sjediniti. Ponovo. Znači, malo pre sam krompir i kačkavalj, a sada sve ove fine, lepe začine. I sada tu dodajemo jednu, dve kašike ulja. Eto tako. To je to. I krećemo sada sa, da kažem, završnim radom. I eto, ovaj ručak je stvarno, brzo se priprema, baš, a preukusan je,
da vidjet ćete i sami na kraju. Znači, evo, ja sam ovo sve ukupno za 10 minuta odradila. Znači, sad samo da krenem da poređam sve kako treba, da se ispeče i gotov je ručak. I kao što ste mogli da vidite, plek sam pripremila 24x24, pouljila po dnu i sa strane i sada jednu polovinu krompira i kačkavalja. Naravno, ređem po dnu. I kako dodajete krompir, vi povremeno i promešajte. I onda ga lepo ovako kašikom ravnajte krompir i kačkavalje. Tako. I kada ovo fino lepo poravnam, onda preko ovog dela ide piletina. I kao što rekoh, preko prvog dela, sada gde je krompir i kačkavalj, nanosimo jednostavno ovu samlevenu piletinu. Ovo je po sredini, svuda ću lepo da razvučem. I to je to. Kažem ja da je ovaj ručak baš onako brz, jednostavan, a verujte, preukusan. Evo, pre nego dodam ostatak krompira i kačkavalja, sada ću, gde je ova mlevena piletina, dodati pola seckane mocarela. A ostatak ide u krompir i kačkavalj. I krećemo sada sa završnim delom, zapravo sa dodavanjem ostatka krompira. Idemo. I na kraju, kao što vidite, pripremila sam 2 komada jaja i sada ću dobro da ih ulupam. I dodati malo soli. Prstohvat. Eto. I krećemo. I kao što vidite, u dobro umućena jaja dodat ću 150 g jogurta. Ponovo sve sjediniti i preliti preko krompira, kačkavalja i piletine. I evo, poštovani moji, jelo je spremno da se peče, uključila sam rernicu na 180 stepeni i ovaj predivan ručak, verujte, fantastičan je i preukusan, peći ću 25 minuta, najviše 30. Eto, sve zavisi kakve su vaše rerne. Znači, 25 do 30 minuta na 180 stepeni, pa se vidimo, poštovani moji, na degustaciji. I evo, poštovani moji, kao što vidite, ručak je na stolu, pekao se tačno 25 minuta na 180 stepeni. Kažem vam ja s početka, brzo se priprema, ništa nije zahtevno, a ručak je onako baš prelep. Za porodicu dušu dao. Evo, pogledajte. Znači, kompaktno, prelepo. Pokazat ću vam da vidite. Evo. Baš sam onako blizu, najbliže što može kameri sam prišla. I sada jednostavno, evo, krenut ću da vidite stranu. Znači, ništa se nije zalepilo. I evo, da vidite kako je, pogledajte. Ovo je neverovatno koliko je. Još je vrelo, puši se, naravno. To kod Violete ne može da se čeka. Ovo je nešto nenormalno. Verujte mi.
Piletina miriše na beli luk. Lepo se ispekla. Tu je ovaj, kako se zove, kačkavajčić. Prosto milina. Krompir, naravno, koji se skuo, da kažem, naravno, sam ubacila i jogurt. Napravite ovakav ručak i vidjet ćete, oduševit ćete se. Ja ovo ne mogu da izdržim. Evo ovako ću nekako. I približit ću najbliže što može. Evo nikad nisam ovo radila, ali prosto evo, ja ću da zasečem, jer ne mogu da izdržim da vidite kako je to lepota. Neverovatno. Milina. Kažem vam, vrelo je, ali ovo je stvarno preukusno. Da ne bih sad ispala da se hvalim, jednostavno, evo, oči sve govore, vidi se, nema tu šta da se priča, prosto jednostavno je preukus. I eto toliko, poštovani moji, što se tiče današnjeg videa, eto, ko želi neka napravi i zaista, ja sada mogu da pričam, ne znam šta, ali ako napravite, uverit ćete si sami u ovo što vam upravo sada i kažem. Lijepo pozdravljam moje drage ženice, moje kraljice, moje lavice, moje pratioce, moje prijatelje, još jednom hvala na ukazanom poverenju i na prelepim i divnim komentarima i rečima. Srećni mi, zdravi i veseli bili, kako vi, tako i vaše porodice, i do nekog sljedećeg videa, ukoliko već sutra. Vaša Leta vam želi svako dobro i puno zdravlja. Ćao!